najnovijoj epizodi vaše omiljene dečije emisije Misli Smisli gledat ćete šta su pričali naši najmlađi i najslađi sagovornici iz predškolske ustanove Vlada Obradović Kameni u Šimanovcima. Misli Smisli. Šta je to maskenbal? Maskenbal. To znači da se preobučeš u nešto drugo za neki rođendan, svadbu, slavu. Kad se deca maskiraju nešto. To je kad ljudi budu maskirani. I ti nekad maskirala nešto? Da. Nekad sam bila veštica, a nekad kad nije masken, pa se ja i moja sestra. Doma sam bila Hermiona. Maskirala sam se u neku kraljicu. Boja je sve crna boja. Oblači se u strašne odjele. Kad se deca oblače u neke kostime. Maskenbal je kad je noć i dolaziš kod nekih kuća i dobiješ slatkiše. Kao da se u nekog pretvoriš. Maskenbal, pa oblačimo se u kostime. I tamo glumimo, smijemo se jednim drugima. To je kad nosiš maske. Maskenbal je treba da se maskiramo u nešto i da plašimo ljude. Te se deca oblače u kostime i dolaze u tim kostimima. Misli Smisli. Kad se oblačeš u neke stvari. Pa da se maskiraju u nešto što god hoće, u neku životinju ili to već. Pa to je neki dan kad moraš da se maskiraš u nešto, neki kost. Pa to kad treba da obučeš kao nešto, obučeš bilo koji kostim pa onda odeš i možeš da staviš masku ako imaš. Maskiraš se i igraš se. Maske sa sobom na licu. To je kad se deca maskiraju. Maskenbal, pa to ti je kao imaš neko delo pa ga staviš kao mačku ili kucu. Maskenbal kad obučeš kosti. To tu se oblači kostime. To kad se obučeš u kostime i igraš. Misli Smisli. To bi bilo sve u današnjem izdanju emisije Misli Smisli. Do sledećeg viđenja. Doviđenja.